Saobraćaj preko Crnjevačkog mosta na reci Moravici u Ivanjici zatvara se za sva motorna vozila, a ova odluka važit će do 20. avgusta. Signalizaciju će postaviti izvođač preduzeće Granit Plus iz Užica, a saobraćaj će biti preusmeren na alternativne pravce. O tome za Ivanjički radio govori Jelena Jovanović, rukovodilac odeljenja za lokalni ekonomski razvoj, investicije i građevinske poslove opštine Ivanjica. Od sutra na snagu stupa izmena režima saobraćaja zbog navedenih radova i zbog rekonstrukcije mosta. Izmena će trajati do 20. augusta, ukoliko ne bude bilo nekih produženja usled dinamike izvođenja radova. Alternativni pravci su ulica Druge proletarske brigade i ulica Venijamina Marinkovića, tako da će građani morati da imaju malo strpljenja dok se ne završe radovi i ići će tim pravcima. Radovi na mostu bili su u prekidu od 2. jula po nalogu nadležnog inženjera, a zbog neophodnog izmeštanja PTT instalacije i optičkih kablova iz tela mosta. Pojavile su se poteškoće u izmeštanju kablova, optičkih kablova Telekoma Srbije i kablova elektrodistribucije, kao i instalacija komunalnog preduzeća, odnosno instalacija za vodovod i kanalizaciju. U toku izmeštanja tih kablova pa je došlo do privremene obustave radova. Radovi su nastavljeni još juče, tako da će sad sve ići svojim tokom. Građane Ivanjice pitali smo da li će im biti teško da u narednom periodu koriste alternativne pravce koji Crnjevo povezuju sa centrom grada i koliko je po njihovom mišljenju most i sama rekonstrukcija značajna u ovom trenutku. Od sutra nema saobraćaja na Crnjevskom mostu. Kako vi gledate na to? Pa ako treba ovaj most da se uradi, da vredi, da se ne radi kao što je urađen, onda neka i nema veze. Neka se ide na Lučku reku, neka se ide obilazni, ide na Kušićan. Bolje je i tako, ali da se odradi ovaj most kako treba. Nego da idu i da misle ljudi da li će da propadnu u Moravu kroz most. Koliko je vama značajan ovaj most? Previše. Previše. Ja sam 86. 83. je došla u Crnjevo. Kad je most napravljen, više sam se radovala kad sam kuću napravila. Šta praktično za vas vozače znači to što je od sutra na snazi obustava na Crnjevačkom mostu saobraćaja? Pa ne znam šta da radim. Da li će vam biti problem da koristite alternativne pravce? Pa bit će, ali šta će. Kada se uradi Crnjevski most, koliko je vama to značajno, bitno? Ne imam pojem, značajno, ali neću raditi za jedno 10 godina izgleda. Pošto vidim da ne radi. Neka ga zatvore. Nije ni potreban. Ovo su sve mangupi i lopovi upropastili. A morat ćete da koristite alternativne pravce, koliko vam to otežava? Pa koristit ću, pa otežava dosta. 3 kilometra, idem okolo 4. Ne znam, ali šta ćemo? Ako nema, nema. A recite mi, da li znate da treba se koristiti alternativni pravci? Pa morat ćemo, ako nema, ne, morat ćemo. Koliko je vama od značaja da most napokon bude urađen? Mnogo, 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 a vidite šta se radi, to je bruka.